Ćao svima, na ovom kanalu dugo nisam snimao neki video klip ovog tipa, ali mi se juče desila jedna smešna situacija, pa sam hteo da podelim to sa vama. Kao što možete videti, video klip se zove YouTube, podrška je beskorisna i u suštini o tome želim da pričam. Verovatno i vi koji me pratite primećujete da u poslednje vreme imam dosta manje pregleda nego ranije, no onaj video klip o Viper Mišu od juče je tek sada skupio možda 100 pregleda posle, ne znam, jedno 10-15 sati. I uglavnom, primetio sam da u poslednje vreme, čak i ako češće snimam, svaki klip ima sve manje i manje pregleda. I zbog toga odlučim da pišem YouTube-u, zato što primećujem da mi se ljudi žale da ne dobijaju notifikacije kada izbacim klip i da im ne izlazi na feedu, i to nije sad u poslednje vreme, nego možda i preko godinu dana se to dešava. Po mojoj analitici, oko 12% ljudi na ovom kanalu ima kliknuto zvonce, što predstavlja skoro 1100 ljudi koji bi trebalo da dobiju notifikaciju, a po pregledima vidite da to nije slučaj. Uglavnom, pišem ja njima, iščetujem se tu sa nekom, Mercy se potpisala. U suštini, jako glupe odgovore sam dobio od nje, ali nije bitno, i kaže poslaće ona meni follow-up email da bi mogla dalje da istraži, da bismo mogli da imamo dokumentovanu konverzaciju. I naravno, pošalje ona meni email i u emailu kaže, kao što verovatno sada možete da vidite ovde, hajde ti meni skupi email adrese od svih subscribera, linkove kanala od svih subscribera i screenshot subscribera gde im se vidi na ekranu da imaju kliknuto zvonce. Da, da imaju kliknuto zvonce, to jest da im se pokazuju notifikacije. Znači, meni osoba koja radi u YouTube-u traži da ja sam prikupljam podatke koji su njoj dostupni samo na jedan klik. Znači, toliko je mrzi da uradi svoj posao, znači da samo skrejpuje listu mojih subscribera i da vidi, to jest pretplatnika kanala, kako god, i da vidi sve što je interesuje. Takođe, moje pitanje je bilo prvenstveno da li su mi ghostovali kanal zato što sam obrisao one silne klipove, jer znam da ste me pitali gde su ti vlogovi, gde su ti klipovi gde pričaš na određene teme. Jednostavno, prvo su bili na private, onda su potpuno obrisani. Možda to nisam trebao da radim, ali u tom trenutku mi je delovalo kao da sam trebao. I u suštini nisam dobio odgovor na to pitanje, tako da pojma nemam da li mi je kanal ghostovan, pa se zato to ne dešava, pa se zato to dešava, ili jednostavno šta je u pitanju. U suštini, ovaj kanal se bavi recenzijama. Meni trebaju proizvodi da bih snimao recenzije, pošto sada imam dosta manje pregleda nego ranije. Firme sa kojima nisam ranije sarađivao neće da mi šalju proizvode. I to samo ne da neće da mi šalju da mi proizvodi ostanu, nego neće da mi pošalju čak ni da im vratim proizvod posle recenzije. Firme koje su mi ranije slale proizvode isto tako više neće da mi šalju, jer jednostavno više im se ne isplati. Tako da to što sam kontaktirao YouTube je bilo, eto, da bih rešio taj problem i mogao da nastavim regularno da snimam na ovom kanalu. E sad, pošto verovatno neću imati nešto puno proizvoda da snimam, krenut ću da snimam neke tutoriale iz programiranja i tako nešto slično, kako bih držao kanal živim. Ali iskreno, ako mi YouTube ne reši ovu situaciju, nisam siguran šta će dalje biti sa ovim kanalom. Da li ću opet morati da krenem da snimam vlogove, tako neke teme kao ranije, pojma nemam, vidjet ćemo. Uglavnom, za sad snimam to što imam od proizvoda i krećem da snimam te tutoriale iz programiranja. Čekam dalje odgovore od YouTube podrške, mada iskreno mislim da neće biti preterano korisni. Tako da, eto, to je to. Nadam se da klip nije bio predugačak, uopšte ne znam koliko već pričam, nadam se da vas nisam ugušio. Mi se vidimo u nekom narednom klipu. Pozdrav! To bi bilo sve što se tiče ovog videoklipa. Ako vam se svideo, ostavite like, pretplatite se na kanal i pogledajte druge videoklipove na mom kanalu.